Poslednji dani godine na ulice Šida donose duh praznika, period kada najmlađi očekuju Deda Mraza i poklone, a iskre radosti u očima mališana kod odraslih bude najlepša osjećanja koje nalazimo u naručju toplog doma, porodice i svojih najbližih. Centar grada već odavno je ukrašen novogodišnjom rasvetom. Velika jelka ispred kulturno-obrazovnog centra mami uzdahe i osmehe. Baš kao i novo obeležje grada Šida, mesto je za fotografisanje i lepu uspomenu. Zvona praporaca zimske večeri čine idiličnim, a ljubiteljima neobavezne vožnje fijakerom po gradu pružaju jedinstven romantičan doživljaj. Vlasnici fijakera otkrili su nam da se prolaznici, bez obzira na nešto nižu temperaturu, rado odlučuju na vožnju. Jako zainteresovani, najviše deca i stari ljudi. I koliki je to krug gde se vozaju? E pa mali konjići idu do semafora i nazad, a sa velikima idu do semafora kroz pijačnu i skroz okolo. Je li ima i romantičnih parova ili su to uglavnom deca? Ima i romantike. Novogodišnja noć sa sobom donosi i vatromet želja svakog od nas. Upitali smo zato građane Šida sa kojim željama će zakoračiti u novu, a u kakvom sećanju će ostati stara 2019. godina. Ništa posebno, radna godina vredna i tako dalje. Neke želje za narednu godinu? Pa, mira, radosti, sreće i tako dalje. Protekla godina je jako bila dobra za mene. Većinu sam proveo u inostranstvu, naravno, ali uvek je najlepše biti kod svoje kuće, naravno, i nadam se uvek boljem. I šta očekivati, svirke, zabava, neki ljudi razmišljaju pozitivno i sve će biti okej. Neke posebne želje za narednu 2020. Pa nemam neku posebnu želju, nekako sve budu ono što jesu, nek budu srećni i sve će da bude okej. Ja mislim da je to. Bila je uspešna i valjda će nam biti i 2020 takva. Kakve su želje vaše za narednu godinu? Pa da bude zdravlja, veselja i da budemo svi srećni i ostalo. Će valjda doći kako treba. 2019. kakva je bila za vas? Da li je bilo značajnijih datuma ili je bila prosečna godina? Pa bila je značajna. U tom smislu eto, da sam našla posao, da radim i tako, da su mi djeca krenula u školu, u vrtić i eto, nadam se da će i sljedeća biti uspešna. Da li ima posebnih želja za 2020? Pa nema ništa, kao i svi što žele zdravlja i sreće, to nam je najvažnije i eto, to nam je bitno. Šta bi ti poželala u narednoj godini? Ajde. Ja bi poželala babi sirenu pisinu. I to bi trebalo Deda Mraz da donese, jel tako? Da. Nije bilo posebni datum, ali bila je uspešna. Hvala Bogu, živi, zdravi i sve u redu. Za narednu godinu kakve su želje? Samo zdravlje. Kako saznajemo, mesta u šidskim restoranima za najluđu noć bit će popunjena do poslednje stolice, baš kao i u kafićima gde će 2020. dočekati omladina. Atmosfera doma uz razne slatke i slane djokonije, topli čaj i vino također ima svoje čari, baš kao i jedinstveni trenuci ponoći uz vatromet i novogodišnje čestitke u centru grada. Za koju god da ste se varijantu opredelili, vaša Kopernikus Televizija Šid želi vam puno sreće u novoj 2020.